gospodin Saša Ivanović iz Vršca. Odmah pri upoznavanju sa našom novinarskom ekipom za sebe je rekao da je oduvek voleo i poštovao prirodu i rado provodio vreme u njoj, te da mu aktivnosti poput lova i ribolova nisu strane. Međutim, kako nikada nije bežao od novih avantura, pre 13 godina rešio da uplovi u nešto za njega tada sasvim drugačije – svet pčelarstva. Volim, recimo, da kažem da volim izazove. Video sam, imao sam drugare koji su se time bavili ovako kao hobisti i ja sam rešio da pokušam ujedno da vidim da li može to eto, čisto da bude i neko dodatno zanimanje, neki dodatni prihod. I pokazalo se, evo, već 13-14 godina se bavim time i mogu da kažem da nisam zažalio. Ovo je stvarno jedna ljubav, jedan način života. I baš tako. Pomalo iz radoznalosti, a pomalo i da bi dopunio kućni budžet, naš domaćin počeo je da se bavi pčelarstvom. A sa koliko košnica je počeo i šta su bili izazovi novog posla, upitali smo gospodina Sašu. U prvoj godini sam imao 30 košnica i onda je to iz godine u godinu se uvećavalo. Nisam dodatno kupovao košnice, eto, ja sam rekao da pčelar treba sam da uvećava svoj pčelinjak i da proizvodi onoliko koliko može da opsluži. I došao sam do neke brojke od 120, stao sam na tom broju, ipak je to postao ozbiljan posao, malo više od hobija, opet malo manje od zanimanja. Kažem, u dobrim godinama pčelarstvo može da donese solidan prihod, ali ipak ne bih preporučio ljudima koji nameravaju da se time bave da budu previše opterećeni zaradom. Jer je ovo stvarno visoko rizična delatnost. U mnogome zavisimo od prirode, od vremenskih uslova. Tako da je nemoguće planirati, znači, svoj život, brinuti o porodici isključivo od pčelarstva. Iako izazova nikada ne manjka, da bi se uspešno borio sa onima sa kojima je to moguće, naš sagovornik morao je da se naoruža znanjem. Mogu da kažem da sam samouki pčelar. Nisam imao mentora. Sve što sam naučio praktično, naučio sam koliko god sad to nekome smešno zvuči, zahvaljujući internetu. Godinama sam proučavao, gledao predavanja, čitao, i shvatio sam vremenom šta je to što vredi, što stvarno treba da se usvoji, a šta je to čisto neko prepisivanje, prepričavanje. Uglavnom, zahvaljujući internetu, puno vremena sam uložio, ali eto, vredelo je. Uspeo sam, znači, da steknem neka osnovna znanja koja mi omogućavaju da mogu sam da brinem o ovom pčelinjaku. I upravo svo to znanje koje je usvajao godinama i praksa na pčelinjaku iznedrili su poseban način rada. Naučio sam da pčele treba što manje uznemiravati. Znači, sve te priče o nekom prepakivanju, prebacivanju ramova, rotiranju, mislim da je to jedan uzaludan posao. I najgore znači biti znatiželjan, bez razloga uznemiravati pčele. Priroda je ta koja u stvari diktira kako će biti. Mi ne možemo protiv toga. Najbolje je znači da pčelama omogućimo da se nesmetano razvijaju, da im što manje smetamo, eventualno da im pomognemo tretmanima protiv varoje i to je to. Iako bude uslova da im oduzmemo višak meda, ako ga ima. Ove godine mnogi poljoprivrednici u neverici su posmatrali nebo koje je slalo brojne izazove. Da li je sve to ostavilo posledice i na pčelinjacima? Za sada izgleda situacija je okej. Okay. Ja kažem, nikada ne može biti sve to 100% u fulu. Uvek na pčelinjaku imate jednu trećinu dobrih društava, jednu trećinu srednjih i jednu trećinu slabih društava. A što se godine tiče, pa svaka godina je manje više ono što se kaže neizvesna. I uvek je to tako, uvek skoro prvi bagrem izmrzne, uvek bude nekih loših dana, kišovitih dana, može da se desi da je upravo i za vreme cvetanja bagrema bude kiše.
Jednostavno, mi smo naučili da ne računamo mnogo, ako nešto bude, dobrodošlo, ako ne, nije smak sveta, bit će i sledećih godina. Da bi osigurali kvalitet meda svake sezone, naš sagovornik ističe da je bilo potrebno pronaći pravu lokaciju za pčelinjak. Prema onome što vidimo, odabrali su idealno mesto. Mi se nalazimo, kao što vidite, u srcu Bagremove šume na Vršačkom bregu. A Vršački breg je obronak Karpata i on je poznat po velikoj raznovrsnosti flore. Znači, ima i divljeg voća, trnjine, raznog livatskog cveća i prolećnog i letnjeg. Imamo, naravno, bagrema, lipe. Ono što je bitno da kažem je da mi pčelarimo stacionarno. Znači, ne selimo košnice u potrazi za pašom po njivama, voćnjacima. Pre svega iz razloga što je to i dodatni trošak i iziskuje mnogo više rada, a i mnogo je rizika da ta društva stradaju od insekticida, pošto se sada u poljoprivredi oni masovno koriste. Mi smo više opredeljeni, znači, na kvalitet nego na kvantitet. Ima manje prinosa svakako, ali trudimo se da imamo proizvod kvalitetan i trudimo se, znači, da plasiramo taj med krajnjem kupcu. Ono što se kaže da prodajemo na teglu, jer mislim da je to i jedini način, pošto su otkupne cene meda zaista mizerno niske, tako da jedino onaj ko uspe da plasira med krajnjim kupcu može eto i da očekuje da ima zaista neke koristi. A na koje paše na ovoj lokaciji mogu da računaju? U dobroj godini mi ovde imamo tri paše. Znači, prva paša je prolećna i ona počinje cvetanjem divljeg voća, višnje, šljive, ima onda raznog tu livatskog cveća, pa se dolazi trnjina, glog, u nekim godinama i jasen može da zamedi i završava se uljanom repicom. To je taj takozvani cvetni prolećni med. Posle toga imamo drugu pašu, najvažniju, to je Bagremova paša. Od nje mnogo zavisi praktično da li će godina biti uspešna ili ne, jer bez nje, tako reći, ovo sve drugo nije toliko bitno. I treća je letnja paša, ona počinje cvetanjem lipe. Opet sada imamo tu letnje cveće, raznovrsno i suncokret. Godinama unazad Bagremov med ima najbolju cenu. I prema rečima mnogih pčelara, kupci ga najviše traže. Da li je takva praksa i kod našeg domaćina? Bagrem ima najveću otkupnu cenu. Zato je njega, eto, bagrem je bio prošle godine 5 evra, da kažemo da je to eto, neka cena sa kojom ima rezona raditi, dok je ovaj poliflorni med 2 do 2,5 evra, što je zaista smešno. Inače, što se tiče naših kupaca, mnogo bolje se na teglu prodaje taj poliflorni med, jer naši kupci nekako, šta ja znam, ne vole tu svetlu boju bagrema, nego više vole da med bude tamniji, da bude tako malo jačeg ukusa, da ima više polena u sebi. Pogotovo što se taj poliflorni med kristališe brže i ljudi sad imaju nekako više poverenja kad vide da se med kristališe. A kako se može doći do proizvoda sa ovog pčelinjaka? Naši sugrađani znaju, na kućnoj adresi imamo prodaju meda, a imamo i sajt na internetu, mogu da nas posete, prirodnidomaćimed.co.rs. Tamo mogu još da pročitaju neke zanimljivosti. Imamo i slike da vide kako to izgleda. Imamo ponudu, cenovnik i bit će nam drago da nas kontaktiraju ljudi sa strane da probaju eto, med ovaj, sa našeg podneblja. Za celu državu se šalje i čak šaljemo besplatno za 3000 dinara, što je praktično 4 tegle. Šaljemo med o svom trošku i ukoliko bilo čime bude nezadovoljan kupac, može da nam vrati med, mi ćemo da mu vratimo novac. Eto. Ovakva praksa prodaje ukazuje samo na jedno, da su Ivanovići sigurni u kvalitet svojih proizvoda i da stoje iza vrednog rada. Ono u što smo mi sigurni jeste da ćemo nastaviti da pratimo njihov rad. A vas pozivamo da probate ovaj eliksir zdravlja sa Vršačkog brega.